Evo još jednog snimka za jednostavnu dekoraciju. Sad smo u fazonu 8. marta, mada ovo ne mora biti samo za 8. marta, može bilo po koja druga prilika. Ovako nešto, bombonjera srce, gde treba da dobijete dve ovakve polovine koje ćete spojiti trakom, kako bi moglo ovako da se otvara, pa tu se napuni neke sitnice i poklone nekome za neku lepu priliku. E, prvo, evo može ovako, znači cvetići da se ubace, ili one naše porcelanske ružice ili nešto, jako je lepo. Prvo ćemo napraviti ovaj kalup, tako što ćemo iseći od kartona oblik srca. Treba nam komadić stiropora, on ne mora da bude precizno isečen, ja ću samo ovako da odlomim. Znači on treba da dođe na sredinu srca. Ako lepite vrućim lekom, pazite jer on topi stiropor. Ja sam bila nestrpljiva prošli put, ali ne možete ga ošteti. Najbolji vam je Drvofix. Drugu polovinu zalepite da to bude otprilike u ravni, ali opet kažem, ne mora ništa Bog zna kako precizno. I onda uzmete onu samolepljivu prijanjajuću foliju i umotate. Pustite slobodno stranice ako se krive, neka se krive, i treba da dobije lep oblik, ne bude kvadratasto, četvrtasto, kako bi rekla. Znači, ovo što se ovako spoji, apsolutno veze nema, slobodno samo pritisnite foliju okolo. Ne mora ni neki debeo sloj. Ako hoćete da bude više četvrtasto, onda ovaj komad stiropora što je u sredini, neka bude malo veći od ovoga što sam ja ovdje stavila. Ovdje sam veći komad stiropora stavila i ubacila malo kartona unutra jer sam htjela da ima masu, da dobije masu. Kad ste to uradili, ovdje ćemo koristiti Drvofix za vezivanje štapića. Znači, treba da vam papirni štapići. I rekla sam da ću pokazati opet kako se uvijaju, ali momentalno ne mogu. Možda na kraju snimka. Ajde. Znači, uhvatite ovako i krenete nasumično da obmotavate. Znači, malo umočim. Stavim. Ovdje mora lepo da se ne bi odvajalo. Nema pravila u kom smjeru ćete, kako ćete, to sami pravite tako da bude simetrično. Cilj nam je da popunimo ove stranice da bi mogli posle da izrežemo. Za ovo srce, ako nemate kompresor, isto savjetujem farbanje štapića pre pravljenja, jer četkicom je nemoguće. Znači, ko uspe, skidam kapu. Ovo je sjajno deci pokazati, deca ovo tako brzo savladaju i prave majkama, bakama sad za praznik, da ih obraduju. Znači, nema pravila, sami vrtite kako hoćete.
Tako isto i onu žirafu što sam započela, znači isto se nasumice uvijaju što piće oko nje, pokazat ću vam poslije dok sam stigla. S tim što na nju ne stavljamo u foliju, nego direktno preko onog kalupa koji smo pravili namotavam što piće. Gledate da ove popunite sa strane, te bočne strane, sorry. Da biste imali što da sečete. Ja? I u svakom momentu možete stati i sve ovo premazati drvofiksom, a možete i kasnije polako četkicom, vidjet ćete. Sad ovdje imam rupu i tu ću da popunim tako polako, s tim da idem nasumično da bi dobila, onako da bude pufnasto, dobije masu. Ja neću više, ostavit ću ovako, ovdje baš ima lijep oblik i ovdje ću ga samo zalepiti ili zavući. Thank you.
štipaljku možete zakačiti. Kad to uradimo, sve ovo ćemo preći četkom čistim drvofiksom. Gledate da zahvatite i one dijelove koji su unutra. Zato sam rekla, možete u svakom momentu stati, premazati drvofiksom i nastaviti ponovo. Lakše je nego ovako. Kad koristite obojeno štapiće, drvofiks se ponekad vidi kad ga nanosimo preko obojenih štapića. Ali stvarno je nemoguće ofarbati ovo bez nekog kompresora ili sprej boje ili nešto pod pritiskom. Nema šanse ovo dohvatiti. Ja sam prošli put malom jednom četkicom zavlačila je skroz unutra. Slobodno, ne može mu ništa biti zato što ima onu foliju koja štiti u stvari da ne oštetimo kalup. Taj kalup možete koristiti iznova, stvarno jako dugo. Fenom samo ubrzati sušenje, pa ću onda drugu stranu. Znači možete ostaviti na radijatoru ili kako već da se prirodno suši, ja sam sad samo malo da ubrzam, da mogu u jednom snimku da vam pokažem sve.
stvarno dobro osušiti. Dok budemo sekli, ja ću uključiti pištolj za vruć lepak da se greje. Da bi mogli da uradimo ivice. Sad ćemo da napravimo od ovoga dve polovine srca. Tu vam treba i oštre makaze, moje nažalost nisu, pa ću probati, ajde, njima. Znači, slobodno zavučete, jer zbog one folije ne možete da oštetite kalup, možete lepo da sečete. Sad ide lako, zato što je još malo vlažan ovaj drill fix. Ovaj deo nekako. Znači ovo mora skroz da bude suvo, meni sad možda još moglo malo, ali evo, uspjela sam. Vidiš, on je neoštećen, samo ću posle skinuti ovaj najlon i staviti drugi. I mogu opet da koristim. Skroz je ovaj super način izrade kalupa. E sad nama treba da uradimo ovo, znači da spojimo ove isečene štapiće tako da se oni više ne rasipaju i da dobiju neku formicu. Lepak se još nije zagreo. Možete i drill fixom, znači da mažete štapić, spajate s jedne i s druge strane i zakačite štipaljkama, može i tako, eto, ko ne žuri, što da ne. I možete iznutra isto premazati drill fixom, sad ili posle, nebitno je. Ja ću to uraditi posle ovih ivica. Da ne bi bile sad od lepka, neće mi se silikon hteti primiti na ovaj papira koje je od drill fixa. Znači malo istanite. Ništa preterano. Brzo se pravi. Mislim da je, da je super poklon. Ništa komplikovano, a lepo izgleda. Znači, kad farbate štapiće pre nego radite, hoće da se vidi drvo fix tamo gdje je deblji sloj. Nije strašno, ali hoće da se vidi. A ovo sam spray bojom. I ono super pokrije, tu se ništa ne vidi, ni da ima drvo fiksa, ni ničeg. Ono baš lepo pokrije. Ili kompresorom pa beton boja, akril boja, bilo koja. I super izgleda. Ovako se otvori. Napunimo čokoladicama. I poklončić, bombončić. E, počeo da se greje. Ovako ću ga lepiti s unutrašnje strane, pa onda sa spoljašnje.